Darko Đukanović, škola bokserskog kluba Loznica. Znamo da je takođe klub Rokica koji je nastupao u Superligi Srbije, imao sjajnu tu omladinsku školu. Mnogo dobrih omladinaca dolazi iz tog kluba, zahvaljujući sigurno Draganu Vasiljeviću Durungi i Nenadu Vasiljeviću. Sjajnu generaciju imaju omladinaca. Đukanović Darko nastupa i za bokserski klub Loznica. Gledali smo ga sad, na primer, protiv Vardara. Mnogo je napredovo. A evo sada vidimo i Filipa Džidu, koji dolazi iz Beograda. Član je bokserskog kluba Voždovac. Čak je i kapiten tog kluba. Inače, nekih godinu dana trenira boks, pre toga je 8 godina trenirao tekvondo. Izuzetno je talentovan. Jedini problem koji u ovom trenutku ima, to je povreda. To jest, ne baš povreda, ali način mu je skočni zlom desne noge. Vidjet ćemo da li će ga to ometati u ovom meču. Ja sam pričao sa njim, kaže da je sve u redu, da može da boksuje na visokom nivou. Inače, i njegov otac, popularni Joe, je bio dobro poznat sportista, ali u kickboksu nekoliko puta je bio šampion države. I baš sam pričao sa njim vezano za Filipa, kako je došlo do toga da posle 8 godina s tekvondoa pređe u boks. Kaže, kada je otišao na prvi trening, jednostavno kada je osetio boksersku veštinu, zaljubio se u nju i evo sada ga vidimo u finalu omladinske rukavice. Pa da, boks je kralj borilačkih sportova, ipak u svo poštovanje svim ostalim borilačkim sportovima, ali ipak... Prva ronda. Pogledajte samo u kakvom tempu je krenuo Džida Filip, dakle... Crveno-crna oprema, boksarski klub Voždovac, plave rukavice, plavi ugao i njegov protivnik Đukanović Darko, crvena oprema, naravno crveni ugao. Brz je Džida Filip, ali evo sada se dozvao i Đukanović Darko, vratio se. Čini mi se da ga je šokirao Džida onim tempom na samom početku. Ali ovo su omladinci, zaista mladi momci. Nekako karakteristično je za njih da u prvoj rundi obično daju sve, da ih srce nosi, a ne razum. I maksimalno trošenje je u tom prvom i drugom minutu prve runde, a onda... Često se desi da u ostalim rundama i ne ostane baš mnogo snage. Ali svakako vidjet ćemo. U izuzetnoj formi je. Jedan i drugi bokser su u izuzetnoj formi. Gledali smo Đukanovića protiv Vardara. Za Džidu znam da jako mnogo trenira, da je dosta posvećen. Tako da bit će ovo izgleda rat sve tri runde. Hoće. I sada opomena sudije sa razlogom, naravno. Simerska Radmila, ringovni sudija iz Makedonije. Pogađa sada Đukanović, odličan prednji direkt. Evo sada uzvraća Filip Džida, dobra eskivaža, uspeo je da eskivira, tači da se izmakne od direkta Đukanovića. Sjajno je prošao ispod ruke. Bio ovo zaista opasan pokušaj Đukanović Darka. Razmena udaraca, pritisak uz konopce, izlazi Filip Džida iz konopaca i nastavlja se naravno meč. Sudija daje znak. Dosta prljava runda sa dosta držanja i dosta intervencija sudije iz Makedonije. Odlično sada
Evo ga, to je ono što sam rekao, problem sa skočnim zglobom. Videli smo sad u trenutku gde je osetio snažan bol u nozi Filip Džida. Da li se oklizno, nisam vidio. Da, proklizno, ali baš na nogu koja mu je povređena. Dakle, znam da je celu noć su mu držane obloge da bi se smanjio taj hematon. I videla se to sada da kada je proklizno da je osetio snažan i oštar bol. Tako da vidjet ćemo da li će biti spreman za nastavak meča. Za sada delo je da je sve u redu i nadam se da ta povreda ga neće ometati u nastavku finala omladinske rukavice. U svakom slučaju, da sumiramo prvu rundu, Džide je krenuo žestoko u ovaj meč, u ovu rundu, onda se Đukanović dozvao, konsolidovao je svoje redove, uzvratio je Darko sa par odličnih kontri i onda smo do kraja prve runde gledali... Evo, to je taj trenutak. Videli smo... Da, klizanje. Da, ali videli smo bolan izraz na licu Filipa Džide. Da, da vidimo koliko će mu to... predstavljati problem u nastavku ovog meča. Ima još dve runde. To je dosta, još šest minuta u ringu. Pogodak sada Đukanovića. Odličan iz kontre. Đukanovića sada ponovo širok kroše Džida. Sada kažnjava to Đukanovića. Dva odlična aprkata u glavu pa u telo. Odlično se odbranio Đukanović sada. Zaista... par odličnih aperkata, Đukanović izvukao se iz ćoška, iz tranzicije. Čini mi se široko udara taj kroše Džida i to je bio prostor da Đukanović proturi svoj aperkat po pleksusu. Evo opet, širok je taj kroše i od ozgo. Evo sada udarci uz konopce, odlična eskivaža Filipa Džide. Evo ga, udarac u telo i to odlično, pravovremeno je levim aperkatom pogodio Filip Džida, ali Đukanović vidimo izuzetno čvrst. Sjajno se kreće Filip Džida, brz je i videli smo malo čas i kada je ovaj aperkat u pitanju, taj otklon i onda fenomenalan aperkat u telo. Filip se odlično kreće, spuštene ruke, dobro eskivira udarce, ima brzinu. Sudija će sigurno reagovati, da, naravno da se razdvoje. Ono što mi fali kod Filipa zaista jeste da poveže par udaraca, da poveže nekoliko udaraca, da iz serije udari. Iskombinuje glava, telo. Udarci u klinču. Ponovo sudija reaguje. Onda je opomena za Đukanovića. Pokazuje sudija usmenu opomenu Đukanoviću za spuštanje glave Filipa Džide. Džide je sada pokušao, krenuo napad, ali dobra eskivaža Đukanović i sada serija udaraca. Videli smo nekoliko udaraca u telo pa u glavu. Sada uzvraća Đukanović. Uzvraća Đukanović, odličan otklon. Aperkat u pleksus, pada u glavu. Pogodak Džide. Odličan. Kakva meč, to je ono što smo i najavili. Zaista jedan od derbija. Eto, ne znam kakav bi izraz upotrebio. Jeste. Rasplamsala se borba, pogotovo u drugoj polovini ove druge borbe, runde, zaista rađa se rivalstvo. Pravo, zdravo rivalstvo između ovih mladih boksera. Zaista Srbija pokazuje da sve bolje boksere imamo na toj omladinskoj sceni, što je naravno budućnost našeg boksa i to su naši budući osvajači, nadamo se, i najvećih svetskih odličja. Dosta
srčanosti smo videli u ovom meču, dosta i neizvestnosti. Vidi se da je Đukanović nešto iskusniji. S druge strane, Filip Džida je krenuo onako svim srcem. Uspevao je i da pogodi, naravno, i Đukanović i tekako imao svoje trenutke. Biće zanimljivo kako sudije boduju. Tako je, mi čekamo naravno njihovu odluku. Ako ne bude nekog prekida ili tako dalje, vidimo Džida odmah staje na sredinu ringa. Treća, poslednja runda ovog zaista sjajnog meča. Đukanović, Darko, crveni ugao, Loznica i Džida Filip, plavi bokserski klub Voždovac. Dobar kroše Džide sada. Prethodno Đukanović, dobar direkt. Dobar okun Đukanovića sada. Promena garda Džide, pa onda napad iz kontre. Dobra kombinacija sa jedne i sa druge strane. Srlja Džida sada je išao napred telom pre nego rukama. Zato je i primio ova dva, tri udarca iz kontre Đukanovića. Nije osmislio napad, pa zatim krenuo. Malo je neplanski. Ali da, to je ono, zato su oni omladinci. Nosi ih srce, jedno čekaju da... Evo sada razmjena udaraca. I sa jedne i sa druge strane. Udarac u telo, još jedan udarac u telo od strane Džide. Ovo su treneri bokserskog kluba Voždovac. Od Džide da radi, to je on i počeo, ostalo još minut i po, dakle tačno još pola runde do kraja ovog veoma zanimljivog meča. Krenuo je sa nekoliko udaraca Džida. Dobro je skivaža Đukanovića i sada iz kontre ponovo taj polu kroše. Dobar, dobar. Odličan napad. Evo ga napada i Đukanović. Kakva razmena udaraca. Udarac na udarac. Da. Sjajno je Đukanović uradio tu eskivažu. Onda zadao taj polukroše. Sada opet i sa jedne i sa druge strane razmena udaraca. A videli smo i fintu nogama od strane Filipa Džide. Evo ga sada. Levi kroše, pa desni direkt. Krenuje Đukanović, vidimo, reaguje sudija, da, pokazuje Džidi da mora da drži glavu više. Još 30 sekundi do kraja ovog meča. Ne može sudija ni da ih razdvoji. Toliko su u borbi. Ali ono što smo rekli, sjajna fizička sprema jednog i drugog boksera. Jednostavno sve tri runde, pravi rat, sjajan boks meč u visokom tempu, visokom ritmu. Dobra eskivaža sada Đukanovića. Sjajan meč. Sjajan meč, zaista sjajan meč. Svaka čast i jednom i drugom bokseru. Ovo su omladinci i momci koji imaju manje od 19 godina, koji su neiskusni, koji su početnici. Zaista je divno videti da je naš boks ima ovakav podmladak i ovi momci ako nastave ovako da treniraju i da se trude, siguran sam da ih čeka i svetla budućnost. I ovo je ono što je najlepše videti posle ovog meča, ovako sportski zagrljaj. Zdrav rivalitet. Tako je. Da čujemo. Pobedio je takmičar iz plavog ugla Filip Džida. Sjajan meč, zaista po meni, s obzirom da smo gledali Đukanovića i u regionalnoj ligi, Džidu nismo imali prilike toliko da gledamo. Znam za bokserski klub Voždovac da se dosta dobro radi. Znam za njega da je jedan od sigurno najvećih talenata. Mislim da je napravio veliko iznenađenje pobedivši odličnog Đukanović Darka, ali sve čestitke Filipu Džidi, pokazuje zaista da je veliki potencijal, pogotovo što znam da je ovaj meč ušao sa ipak povredom. Pokazalo se da nije ta povreda bila toliko snažna i uspeo je da eto izdrži
tri runde i pobedi.